Zdravo Mija, zdravo Nikola, zdravo Adrijane. Zamisli da si ti zubar. Kada dođeš, šta prvo radiš na poslu? Zdravo, ja sam zubar. Ja prvo operem ruke i onda radim sa ljudima i čistim njihove zube i gledam ako je nešto kao pokvareno. I šta radiš kada je velika gužva? Kad ima velika gužva, zovem više zubari da mi pomažaju. Da ti pomognu, dobro. Da mi pomognu. I koja je tvoja prva asocijacija? Kada ti, na primjer, kažem Niš, šta ti povezuješ? Dom. Niš je moj grad, tamo sam rođen i ne znam, tamo uvek ima da bude ono kući. Ima puno kulture, hrana, definitivno. Šta još, tvrđava, to je niški simbol, to je tvrđava i planine. Ko sve čini tvoju porodicu? Moju porodicu čine, ja imam majku, tatu, sestru, jednu mlađu, imam jednu babu. A jesi li čuo možda neke nazive na srpskom za druge članove porodice? Ima ujaka, ima tetku, ima ujnu. Ko je ujak? Ujak je brat od mame. Jeste, mamin brat, dobro. Ujna je žena od maminog brata, a tetka je sestra od tate. Jeste, tatina sestra. Ima i strica, to je brat od tate. Jeste, tatin brat, stric, odlično. Zašto ti voliš da učiš srpski jezik? Ja volim da učim srpski zato što moji roditelji pričaju srpski. Ja bih htjela da znam bolje. Ja volim da učim srpski zato što to je moj materni jezik. Ja volim da učim svoj jezik, znam da je to je moje. Ja volim da učim srpski jezik zato što ja često sam dole u Srbiji, volim da se sporazumem. Kako ti se dopadaju ovi naši časovi preko Skype-a? I ovi časovi su super, meni se baš sviđaju, sve je lepo tu. Mene ne smeta mi da učim na Skype-u, ja sam se navikao, ovde škola je online, pa meni ne smeta, navikneš se. Meni se čini mnogo dobro da učim na taj način, meni se to dopada, ja dobro učim, vidim i da sam dovoljno naučio za to kratko vrijeme. Sviđaju mi se zato što učim ćirilicu i bolje pričam kao sa mojom babom na srpskom i to mi se sviđa. I da li bi preporučio i drugima širom sveta da na ovaj način uče srpski jezik? Bi, baš se isplati, uči se nešto i ja bi to svakome preporučio ko želi da nauči. Ja bi preporučila ovaj čas drugima. Mislim da je dobro, da. Definitivno, mogli bi. Možda bi bilo malo teže. Oni sigurno bi mogli, ako uče, da napreduju i da nauče srpski, da budu na istom nivou kao ja i da budu i na višem nivou.